Andrea Stojković pevaće nam Mili moj. Sviraće Mizet. Thank you.
Lola Stanojković pevaće nam Granit. Stop!
budi, polako se navikavaj, za tvoje dobar osjećaj, pusti da traje, i za to ne pokušavaj, da me zaustaviš, ja ne mogu da stan. Zamisli sam pa te vam da se pustiš, kada ovdje su svi koji ti poludeli, ne nije stan ovdje, niko nije normalno, kako je dobro kad se razmišljaš. Hvala.
njegov posljednji takmičarski nastup za večeras. Prelazimo na revijalni deo za vreme kojeg će žiri odlučiti prvo, drugo i treće mesto. A u revijalnom delu slušat ćemo Milu Stavinović, pevaće nam Što ne znam gde si sad i Med i Žalka. Shit.
ćeš kraju, od kad mene boli. Uživali večeras, ja jesam, iskreno. Nisam navikla da budem ja žiri, obično sam se ja nalazila ispred, ali sam zaista uživala, mada mi je bilo teško da se odlučimo samo za tri osobe, zajedno sa Oliverom. Ovako, da počnemo od trećeg mesta. Svaka čast za posvećenost, nije lako svirati jedan instrument, mlad je,
pretpostavljam da će biti svake godine sve bolji i bolji. Jedan veliki, veliki aplauz za Milutina Mitrovića koji je osvojio treću nagradu. Sada malo vamo se okrenite. Malo da... Zatim, drugo mesto, predivne preslatke i pretalentovane, Ana i Lenka. Bilo nam je malo teže, pokušali smo da budemo što realniji. Ova devojka je bila intonativno najtačnija, vidi se posvećenost da to zaista voli. I nije bilo lako zato što je bila, čini mi se, prva. I da, pre nego što proglasim glavnog pobednika, volela bih da pozdravimo ostale učesnike. Jedan veliki aplauz, zaista nije lako nastupati ispred ovoliko ljudi, tako da svaka čast svima. A sada... Prvu nagradu dobija Sara Milenković. Hvala vam ljudi, zaista sam uživala. Mi se vidimo u nedelju 9. Nadam se da ćete doći. Prijatno! Dragi festivalci, hvala vam što ste došli. Nadam se da ste uživali.